Miroslav Antić, Ekspres za sever. Možda niko nije umeo da te želi ovako kao ja noćas. Tvoje ruke bele kao samoća. Tvoja bedra sa ukusom platna i voća. Tvoj malo šuštavi glas. Sa nosom dečački prilepljenim uz okno vagona, ne sam samom sebi kao oproštajno pismo padavičara i čudno uznemiren toplinom kao razmažen bas. Putujem da natrpam u glavu još neslućene predele, da drveću poželim najlepšu laku noć na svetu. Da se vrtim kao lišće, kao vetar po travnjacima, kao zvezde i ptice, da malo nemam plan, da imitiram klavijature, liftove i okean. Da zaboravim ruku na tvom struku i lice uz tvoje lice. Moram sam da izmislim da si nešto sasvim trajno. Drugčije ne bih izdržao okovan ova usijana rebra. Uobrazio sam da sam te već viđao u lađarskim lengerima, u naočarima starih prodavaca lozova i zarđelim očima limenih bogova na seoskom raspeću. Veče je opet nekako sumanuto sjajno i daljine pod mokrim zvezdama pune su mleka i srebra. Morao sam da izmislim da si nešto sasvim beskrajno u ovim batrgavim noćima što imitiraju sreću. O meni ne pitaj. Ko sam ja? Niko. Trava. Kunem ti se u sve one osvetljene prozire kojima sam zavideo na zavesama kad sam služio u mornarici. Ja sam rođendan slona i smrt mrava na istoj slamarici. Zaista, ti mene tako divno ne znaš. Hiljadu prašuma češlja kosu u mom u šećerenom oku. Sanjam te s tugom noćima, kao vojnik tuđu pornografsku sliku. U meni stanuju kapele i noćni lokali i neki podivljali konji preživeli u nekom ogromnom pokolju. U meni se dave brodolomci i kopna na vidiku. Tebi ću priznati, ja, preispoljena kukavica, umeo sam da budem zapanjujuće hrabar zbog rekrutskih ogledala, zbog kojih mnogi nikada neće postati invalidi. Pisao sam stihove da bude malo snošljivije u muškim čekovnicama kožnih dispanzera. Razumeo sam kako je uškupljenim bivolima, a sa rudarima sam imao običaj da zlonamerno ćaskam o oblacima i okeanima. Bio sam sve ono što bridi i što se stidi. Sve ono što se vidi i ne vidi u noćima. Sve ono što se kazuje i ne pokazuje u danima. Ja sam taj što je molio da se izmisli takva država u kojoj vladaju kondukteri. Jedna država u kojoj svako može da putuje kud god hoće. Ja sam taj što je sklapao ruke da se izmisli jedna odlična država koja sanjarima od malih nogu daje penziju i školsku decu masovno vakciniše protiv samoće. Sad više ništa nemam, samo ovo srce ogromno, gadno i gladno. Ovaj rezervat divljih bubnjeva i hipnotisani zoološki vrt. Pokazat ću ti nilske konje moje tuge, zebre moje neozbiljnosti i majmune pijanstva. Pokazat ću ti ovo u meni što liči na opljačkanu kockarnicu i opljačkanu smrt. Svi nekud odlaze. Eno, pogledaj ih gde odlaze, kao pihtijasti zvuk zvona. Danima nekud odlaze kao miris izmirne i nečujni na prstima. U očima im malo glinenih perli i vašarskih bombona i malo
iskrzane slame ustima. Tebe zaista niko nije želeo ovako stravično kao ja noćas. Tebe sa mirisom sapuna, mastila, mirisom đačkih igranki, pokislih revera, magle i tramvajske zvonjave. U mojim žilama za tebe teče nekakva bela krv, nešto kao čipka na tvojom ramenu ili ukus tvojih sekutića na mojim dlanovima. Nešto kao poljubac između dve nečitke, izgužvane stranice, nekakvog na brzinu napisanog pisma. Ili nešto kao krv pod noktima između dve najšarenije ponjeve. A o kiši ti nisam ni rekao. Sve mi je usne ulubila. Malo me ljubila, malo ubila. Raskoračen nad sobom danima sam zverao u svoju zapanjenu zenicu kao u namirisanu kadu. Pod kožom mi je stanovala vretena, pod temenom i plastovi blata zaudarili na četiri rata. Možeš misliti kako je bilo kad uopšte nisam imao brata u tom gradu gde su svake večeri ponovo hteli glavu da mi ukradu. Imao sam bezbroj suludih koraka od zida do zida i natrag od zida do zida. Imao sam malo tuđeg smeha i plača nataluženog na stvari. I onu jesen, onu najlepšu jesen na svetu, ono što miriše na kišu kao ciganka kad žute haljine skida i među krošnjama krvari. Vidiš kako ti mene divno ne znaš. Možda ja nisam ni trava, možda sam samo napamet naučio trčanje od porodilišta do spomenika u nekoj panonskoj varoši austro-ugarskog porekla. U meni je jedno nebo, obešeno za noge, visi kao da spava. A to je jedino nebo koje ne ume da spava. U meni jedno nebo visi kao zastava od vetra strašno otekla. Voz tutnji. Tutnji. Učini nešto da me bar tvoj grad ne sretne sa topovima samoće ispaljenim u ova usta živa. Nadrobi mi u grlo ptičje krila pomešana sa hlebom. Ne bleji vetar, uzal tako žalobno, ružnije nego stado zatrudnelih ovaca u zoru, u dvorištu klanice. Točkovi tutnje, tutnje. A rebra su mi sve više dve okrvavljene roletine kroz koje srce šiklja i ruke mi poliva kao mlaz vrele nafte. Usijani vod trafostanice.